Na svakom prehrambenom proizvodu u trgovinama postoji označen rok trajnosti, međutim taj datum ne garantuje ispravnost proizvoda. Sa druge strane, na svežem voću i povrću ne piše rok trajanja, te zbog toga moramo biti obazrivi, posebno tokom letnjeg perioda kada su prehrambene namirnice usled visokih dnevnih temperatura izložene truljenju i kvarljivosti. Nas je interesovalo koliko su prilikom kupovine oprezni građani Šida. Da li prilikom kupovine namirnica obraćate pažnju na rok trajanja? Pa uglavnom gledam. Ja sam jednom platila školu, pa sad uvek gledam rok trajanja. Pa nije mi u praktici. Nisam nikad to gledao datum. A da li vam se nekad desilo da ste kupili robu koja nije u roku? Jeste. Jeste iz ovog. Dosta puta. Kad donesem kući, oni pa kaže šta je ovo prošlo rok, gotovo je sad. Ne. Ne vidimo, pa onda ni ne gledamo. A da li vam se nekad desilo da ste kupili neispravnu hranu? Nije još. Još nije. Da li prilikom kupovine namirnica obraćate pažnju na rok važnosti? Naravno, svakako obraćam pažnju. Da li vam se ipak desilo nekada da ste kupili neispravnu hranu? 100 puta, da. Imam prodavnicu, pa vodim računa o tema i kad kupujem gledam, obavezno, da. Da. A to je važno zbog... Zbog ispravnosti hrane, da. Posebno leti kada je roba kvarljiva, da li vašu robu neko kontroliše? Pa moju robu kontroliše naravno te inspekcije, ali mislim da bi više trebalo kontrolisati kvalitet proizvoda nego rok trajanja. Obraćam. Da li vam se nekad desilo ipak da ste kupili neispravnu hranu? Jeste, desilo mi se, sad ne mogu da se setim. U Domu zdravlja u Šidu saznajemo koji su prvi simptomi trovanja hranom i šta nam je u toj situaciji činiti. Prvi simptomi koji se javljaju su bol u stomaku, groznica, malaksalost, povraćanje, učestale prolivaste stolice. A trovanje hranom nastaje kada se unese hrana nekako koja sadrži neke klice, bakterije koje su zagadile tu hranu, prethodno najčešće neko meso koje je nedovoljno kuvano ili sirovo ili jaja, mlečni proizvodi, nedovoljno oprano voće, povrće. I simptomi nastaju nekoliko sati nakon unosa takve hrane, a mogu i nakon jednog dana. Šta u toj situaciji pacijenti treba da čine? Najbitnija je nadoknada tečnosti. Dakle, što više tečnosti, naravno vode, ali i tečnosti koje sadrže neke soli kao što je supa, onda pridržavanje dijete dok traju ti simptomi, ne sme da se unosi mlečni proizvodi, jaja, voće, povrće, meso, već bi trebalo da se jede neka lakša hrana kao što je kuvan krompir, kuvani pirinač, tostiran hleb. I pretpostavljam da se jave lekaru. Da se jave lekaru, naravno. Miris, ukus i izgled hrane je prvo što nam privlači pažnju i otvara apetit. Ukoliko pri serviranoj hrani jedan od ovih faktora u vama izaziva sumnju, budite oprezni i proverite ispravnost.